narode, moje ime je Gabriel Nikolić, a ovo su priče iz dijaspore. Pre nego što pređemo u narednu epizodu, odnosno predstavimo mog narednog gosta, iskoristio bih priliku da se zahvalim sponzorima ove epizode. U pitanju je sajt otvaranjefirme.com. Zainteresovani ste da otvorite firmu u Srbiji, zainteresovani ste da virtualnu kancelariju u Beogradu otvorite po ceni veći od 35 € mesečno, onda je otvaranjefirme.com pravo mesto za vas. Kliknite na link u opisu epizode i ostvarite promotivne cene pozivom na podcast Priče iz dijaspore. Dobar dan, dragi slušalci, pozdrav narode, moje ime je Gabriel Nikolić, a ovo su Priče iz dijaspore. Pre nego što pređemo u današnju epizodu, želeo bih da vam iznesem par molbi, odnosno pre svega da vas zamolim ukoliko koristite YouTube kao medijum za slušanje podcasta Priče iz dijaspore, da kliknete na taj subscribe button i da se prijavite na kanal. Zašto? Zato što preko 80% vas koji koristi YouTube kao medijum za slušanje podcasta Priče iz dijaspore nije prijavljeno za kanal, a ukoliko se prijavite imat ćete mogućnost ne samo da potpomognete naš dalji razvoj u smislu rasta broja pratilaca i širenja ove priče nadalje, nego i da dobijate najnovije informacije kada za sada audio snimci, a u budućnosti videi budu izlazili. Ukoliko koristite audio platforme za slušanje podcasta, želeo bih da vas pozovem da podcast ocenite, pre svega ukoliko koristite Apple Podcast, Spotify, Google Podcast, Pocket Cast ili Podbean, i time takođe doprinesete daljem razvoju podcasta. Za sam kraj, ukoliko cenite ovaj rad, ukoliko želite da potpomognete dalji razvoj podcasta i možda eventualno širenje i na video format, da nas podržite mesečnim donacijama putem Patreona. Link za Patreon možete naći u opisu svake epizode i na YouTube-u i na audio platformama i time možete podržati naš dalji rad i razvijenje. Sada sledi špica, a nakon špice idemo u novu epizodu podcasta Priče iz dijaspore i istražujemo priče naših ljudi sa svih krajeva sveta. Pozdrav! Dragi moji slušalci, koristim priliku da u ovoj bonus epizodi prikažem još jedan intervju koji sam imao prilike da uradim sa Omladinskim novinama. Omladinske novine su jedan online portal koji nam dolazi iz dragog Novog Sada i sa kojima sam nedavno uspostavio saradnju. O tome o kakvoj se saradnji radi saznaćete u narednim danima ili nedeljama pošto ova bonus epizoda izađe, tako da za sada samo želim da vam prikažem ovaj intervju, a potom ćete sve u vezi sa tom saradnjom saznati u nekim narednim danima. Uživajte i čujemo se narednom prilikom. Pozdrav! Ko je Gabriel Nikolić, čime se bavi i u kom smeru idu njegova interesovanja mimo podcasta? To su poprilično široko pitanje ili pitanja, više pitanja u jedno. Ne znam da počnem, sad si me malo zbunilo u vezi s time, ali hajde da se fokusiramo pre svega na podcast, to je i dalje neka vrsta hobija i prelazi iz, da kažemo, nekog interesovanja za podcaste koje sam počeo da slušam pre 2 godine zahvaljujući svojoj supruzi, koja je pasionirani ljubitelj podcasta. Oboje živimo u Nemačkoj gde je podcast scena prosto u totalnom boomu. Ja mislim da je podcast trenutno u Nemačkoj drugo najveće tržište, odnosno da se izrazim drugačije, da je nemačko tržište u svetu podcasta trenutno drugo na svetu, jer zaista buja. I nekako sam slušajući i ovde lokalne podcaste, a slušajući i internacionalne podcaste, odnosno pre svega one američke ili sa engleskog govornog područja, stekao interesovanje za podcast i tako rešio da se pozabavim podcastima Priče iz dijaspore, ali da kažem, to je dalje jedan deo samo tog nekog puzzla i stvari kojim se bavim. Koristim priliku da podelim sa mojim dragim ljudima neke interesantne priče ljudi koji ja znam, ali takođe i sa širom javnošću koja je željna pre svega tog nekog kvalitetnog razgovora, gde sedimo i pričamo zaista o običnim ljudima koji su postigli možda nekad više, nekad manje, ali su svakako imali priliku da neka interesantna iskustva sklope, za razliku od nekih, da kažemo, razgovora koji trenutno dominiraju mainstream scenom na Balkanu i kojima je svih nas prilično dosta. Šta bi mogao da kažeš drugo o sebi osim podcasta, čime se baviš, odakle si, kako je sve počelo?
taj neki virtualni biznis, da kažemo? Sviđa mi se to što kažeš virtualni biznis. Volao bih da ga tako gledam, ali hajde da kažem, sve je počelo upravo zbog toga što, da kažem, u 2015. godine sam napustio Srbiju. U Beogradu sam rođen, u Beogradu odrastao, studirao, i nekako sam onda posle prvih ranih iskustava dobio želju da eto malo vidim kako to izgleda živeti duži vremenski period izvan, iako sam često odlazio izvan Srbije, ali sve je to bilo negde do 1, 2, 3 nedelje, nikad duže od tog perioda. Tako da sam imao želju da eto negde odem i da živim na duže staze. Sudbina je odlučila te master studije budu u Belgiji, iako sam imao neke druge želje, ali prosto u toj situaciji sam odlučio da sudbina na kraju odluči, te sam otišao tamo da je ponuda bila najbolja. Nakon toga sam ostao kao što svi mi na jedan, drugi ili treći način koji odemo za inostranstvo ostanemo, igrom slučaja. Na kraju sam upoznao svoju suprugu, prešao za Nemačku i upravo nakon tih nekih par godina čovek onda kreće da gleda šta je dobro u našem sistemu, šta je loše, šta je u ovom sistemu dobro, šta loše, jer su sve ove zapadne zemlje na jedan i drugi način slične. I ne toliko različito odnosno na Srbiju, mada naravno tu postoje razlike u nekim drugim stvarima, ali hajde nećemo se baviti razlikama, više ćemo se baviti time šta je slično, ali nekako sam posle tih nekih 6 godina života izvan imao želju da malo podelim ta iskustva, kao što sam napomenuo i moja i ljudi koje znam i koji su mnogo duže možda od mene izvan Srbije, neki možda i kraće, ali žive na različitim stvarima, na različitim mestima na svetu i tako je krenula ideja. Prosto sam da kažemo, jedno veče posle posla nešto čačkao društvene mreže, scrollao 2-3 puta kroz isto prijatelja na Facebooku i video da tamo 60-70% njih živi na najrazličitim lokacijama i onda sam dobio ideju i tako je krenulo to putovanje koje evo u ovom trenutku kad mi pričamo je izašlo 93 epizode, malo sam scale-ovo na dole, ne na gore, ja sam u ovom trenutku izbacio 2 epizode nedeljno, ali prosto su se javili ljudi i izrazili želju da bi voleli da izlaze malo kraće epizode da bi mogli da poslušaju i moram da kažem sam zadovoljan da sada se negde taj kontinuitet slušanosti vratio na staze kakav je bio na početku, u jednom trenutku prosto što kaže otišao na dole jer ljudima bilo previše kontenta, znam da je lično i meni sve podcaste koje slušam sam nekako reducirao ne samo broj nego i epizode koliko slušam jer prosto u nekom trenutku kontenta bude previše, znam da će ljudi reći da treba kontenta da bude što više, ali ja lično preferiram da je on na nekom optimalnom nivou i zato sada izlaze epizode jednom nedeljno, 93 epizode, naravno to je, ja mislim, ukoliko sam to dobro izračunao otprilike da računamo da jednom nedeljno mi negde oko 8 sati ode na rad na podcastu, nekad više, nekad manje, ali da kažemo 8, to onda po epizodi otprilike 4-5 sati, dakle po jedno 450 sati, pa sad nek ljudi računaju koliko je to dana. Zaradio sam jedan godišnji odmor i radim na podcastu. Svaka čast. Znači, taj tvoj podcast Priče iz dijaspore predstavlja zvučno skladište epizoda sa fokusom na uspešne ljude van granica naše zemlje. Da li bi mogao ukratko da približiš baš koji je bio ključni inspirativni okidač za nastanak ovakvog vida komunikacije i virtualne interakcije putem interneta? Pa pre svega je to bila korona koja je to da kažemo negde postakla. Iako sam ja krajem januara 2020. pokrenuo podcast, on je krenuo jednom uzlaznom putanjom, ali to je dalje bio jedan mali projekat, međutim korona mi je onda dala ono što svi ljudi koji se bave zanimljivim stvarima, odnosno kontentom priželjkuju, a to je dostupnost ljudi koji žele da se bave nečim drugim pored svojih redovnih poslova. Zašto, u kom smislu? U smislu što su ljudi svi bili zaključani i onda sam prosto vrlo lako mogao dođem do ljudi sa kojima želim da razgovaram. I danas je takva situacija, malo se situacija naravno, iako i dalje imamo lockdownove svuda u svetu, poboljšala, tako da su ljudi malo manje postali dostupni, ali i dalje ta dostupnost daleko veća u odnosu na period pre korone, kada je čovek mora da navata jednu ili drugu osobu koja putuje po 4-5 kontinenta, što je bilo daleko teže, sada su ti ljudi uglavnom na jednoj lokaciji retko menjaju, tako da je vrlo lako doći do njih i snimiti kvalitetan audio sadržaj. Kao što sam napomenuo u prethodnom pitanju, zašto audio sadržaj? Zato što je najdostupniji. Prosto svako od nas danas ima pametni telefon,
i može da skine od Spotify-a preko, naravno, ko koristi iOS uređaje, ima već Apple Podcast integriran ili neke druge vrste podcasta, podcast platformi, skine epizodu i čak bez da troši trafik, odnosno mrežni internet, ima priliku da sluša nešto dok ide u šetnju ili ne u šetnju, dok ide, ne znam, na fakultet, trči, ide na Multitasking. posao, upravo tako, ili dok nešto kuca na računaru i onda svakako imaš osjećaj kao da si u razgovoru, a u suštini nisi, nego si posmatrač. Što je nekako i meni nekad uvek nedostaje, jer svi znamo posle posla ili obaveza drugih, nekad nismo u stanju da pričamo i onda nas smara da nas svi u društvu pitaju što si, ne znam, nervozan, ljut ili da li si nervozan ili ljut, kada to uopšte nije situacija, tako da podcast pruža ljudima mogućnost da uživaju u kvalitetnom razgovoru i nauče slušanje, jer podcast je jako dobra platforma takođe za naučiti slušanje, jer prosto ne može niko da se uključi u razgovor kada sluša 2 ili 3 osobe da pričaju u okviru jedne epizode, već da uči slušanje. Pa da, to su zapravo i prednosti, to učenje slušanja i multitasking, znači tim prednostima raspolažu ljudi dok slušaju ovaj sadržaj, a možeš li nam reći koje su mane podcasta? Šta to nije dobro? Ima li neka posebna mana koju bi ti izdvojio, koja recimo tebi smeta dok snimaš neki podcast? Pa to su svakako ograničenja u smislu tehnologije, ako tako mogu da ih nazovem. Dakle, ja ne znam koji mikrofon koriste moji sagovornici s druge strane. Evo, sada mi ovo snimamo i ne znam koji mikrofon koristiš. Igrom slučaja je kvalitet dobar zato što ga čujem, ali prosto nekada je, što kaže naš narod, potrebno napraviti pitu od par sastojaka, to je jako teško u nekim situacijama. Naravno, moram da kažem, ne sada da nešto sebe pretenzivno hvalim i ostalo, ali naravno kada neko objavi 93 epizode, nemoguće bi bilo da se taj zvuk nije unapredio. Konstantno radim na njemu i pokušavam da ga unapredim, ali nekada nije moguće na njemu kvalitetno raditi. To vidimo po tome da najveći svetski podcasteri, kao što je Joe Rogan, čovek koji je podcast industriju podigao na drugi level, dobivši ugovor sa Spotify na $120 miliona samo za prelazak, a kamoli koliko zarađuje po epizodi još dodatno tamo, on ne preferira da radi putem interneta, odnosno on konkretno koristi Skype za intervju, on ne preferira radi preko interneta, nego isključivo preferira da ljudi dolaze u njegov studio jer je lakše. Za svaki vid snimanja, naravno, mnogi moderni podcasteri danas imaju taj video oblik s kojim se ja ne slažem 100%, iz kog razloga? Zato što je podcast inicijalno audio platforma i smatram da bi trebao da ostane audio platforma. Razumem zašto to ljudi radi. Sagovornici nisu svi sagovornici spremni i na taj video, na tu Tako video je, i mnogo su ljudi interakciju. opušteniji, upravo tako, mnogo su ljudi opušteniji kada se radi o audio formatu. Zašto? Zato što, evo ja i ti sedimo sada ispred naših računara, može svako od nas da bude u pidžamama ili ono što se kaže u slučaju ženskog pola ne našminkan, to nije bitno za slušalce, dok kada se radi o video formatu, onda tu imamo neke druge probleme. Što se tiče mana podcasta za slušalce, ako bih mogo da navedem, jeste što je podcast jedna vrsta zaraze takođe. Znamo svi koji smo odrasli uz Wikipediju, da je Wikipedija kada je počinjala, odnosno kada se tek na našim prostorima dole razvijala pre jedno 15 godina, da svako od nas je sigurno imao jednom, ako ne i više puta slučajeve, da je ono što kaže nije prespavao noć tako što je čitao ovo i tako jednom 4-5 ujutru bude na računaru i onda se pitamo gde je vreme prošlo. Podcast je u tom smislu neka nova vrsta zaraze. Ja u ovom trenutku sigurno imam 10 GB sadržaja koji mi se automatski skidaju podcasta na telefonu. Ja na neki način uspevam to da proradim, imao sam problema takođe, u jednom trenutku sam čak slušao puta 3 brzinu i onda sam izvalio da mi mozak previše brzo radi, tako sam to sada vratio na normalu i mislim da je to ključno, da ljudi prosto sebi ne osjećaju obavezni da slušaju previše, nego da biraju, jer kontenta ima koliko hoćeš, radi se o tome samo da ga filtriraš, jer svejedno ćeš dobiti te informacije, možda ne na prvu loptu, ali u nekom naravnom podcastu nekog drugog podcastera koji slušaš svakom slučaju. Znači, korona je dosta tome doprinela da ti dođeš do što više sagovornika, da se povežeš sa njima i da stvoriš neku virtualnu zajednicu ljudi. Upravo tako, korona je sa moje strane, moram napomenuti, znači to je moje iskustvo, moguće drugi ljudi imaju drugačije iskustvo, Da. Kod mene to zaista je bilo izraženo, zaista sam vrlo brzo uspevao da dođem do
ljudi koji me interesuju i eto i dan danas nemam problema s time, ali ono na čemu sam ja radio i dalje radim jeste stvaranje te virtualne zajednice koja naravno želim da verujem da postoji i u stvarnosti. Korona je to s druge strane poremetila, ali mi je drago da sam uspeo da povezujem ljude preko podcasta i da danas povezujem što poslovno, što privatno, ljudi mogu da se vide popiju piće u gradu gde su novi ili možda nisu novi, ali se nisu znali i jako mi je drago što ta zajednica raste, jer svaki od gostiju, ali ne samo gostiju, nego slušalaca se često javlja, interesuje da li možemo da obradimo neke teme, da li možemo da intervjušemo ovog gosta ili onog gosta i to nekako stvara zajednicu koja raste i koja broji već nekoliko stotina članova. Nije džaba McLuhan rekao onu svoju teoriju da je svet jedno globalno selo. Tako su i virtualne zajednice isto. Ja bih rekao virtualne zajednice sa naših prostora. Da. su globalno selo. Upravo to. Koliko publika inače razume nove digitalne medije i nove tehnologije i kakve si komentare do sada dobijao o podcastu Priče iz dijaspore? Koliko publika razume, verujem da razume u potpunosti, samo ću navesti situaciju da moja baba je naučila da vrlo dobro rukuje YouTube-om trenutku da sam krenuo podcast da puštam, tako da verujem, ako ona može sa, 78 godina, verujem da mogu i mnogo mlađi od nje, ali šalu na stranu, definitivno publika razume digitalne medije, u Srbiji možda ne toliko, Srbiji je podcast neka novina, mene raduje da evo sad u ovom trenutku kada pričamo je podcast zajednica u Srbiji prerasla na preko 100 podcasta, ona raste polako, nažalost nema mnogo podcasta koji se, da kažem, kontinuirano razvijaju, mnogi počnu, naprave par epizoda pa odustanu, što je možda i normalno kada je tržište mlado. Međutim, jako mi je drago što se stalno rađaju nove ideje, stalno neke nove teme se pokrivaju, recimo ekologija, psihologija, ne znam, basket, ne znam, ovaj sport, onaj sport. Naravno, ja sam tu ugrabio mogućnost da se bavim dijasporom kao jednim fenomenom našeg društva, jednim, da kažemo, problemom s jedne strane i fenomenom, jer smo mi iseljenička zemlja, ljudi se kod nas ne useljavaju nego iseljavaju i stoga je jako bitno prikazati sve strane tog života. Zato mi je drago da kažem, moj podcast dominira u toj rubrici dijaspora u Podcast RS community-u koji okuplja sve podcaste u Srbiji. Što se tiče, da kažemo, tog nekog drugog dela tvog pitanja, koliko se podcast kao podcast razume među publikom, mislim da se na tome treba raditi i dalje. Zašto? Zato što sam na različite izraze nalazio kada bi ljudi pominjali moj podcast, pre svega podcast, što mi je jako drago, ali sam onda slušao i platforma i blog i ostalo, tako da često mi ljudi zezaju kao šta ima novo na platformi. Tako da. Što ne znači da podcast Priče iz dijaspore neće postati neka platforma, ali za to je potrebno mnogo rada i sredstava, pre svega ljudskih, a onda i finansijskih, jer je najlakše napraviti neki vid platforme, neki website, neku mogućnost se ljudi loguju ili izloguju, ali napraviti da to funkcioniše i da ima neku poentu, to je jedan potpuno drugi level za koji je potreban tim od par ljudi, definitivno. Inače, spomenuo si da je u Nemačkoj baš veliki boom kada je podcast u pitanju, a smatraš da u Srbiji tržište nije na nekom zavidnom nivou kada je u pitanju plasiranje ovakvog audio sadržaja i zapisa? Tržište raste u svakom slučaju. Tržište raste, postoji, da kažemo, taj potencijal, da ga tako nazovem. Postoje ljudi kao ja koji iz dijaspore donose tu ideju u Srbiju. Naravno, odmah da skrenem pažnju, nije da je dijaspora donala tu ideju u Srbiju direktno, prosto ljudi iz Srbije su krenuli da stvaraju ideju o podcastu, ali dijaspora dosta doprinosi. Ne samo u stvaranju kontenta, nego i traženju za tim kontentom. Kada pogledaš, recimo, najpopularniji srpski podcast Agelast Kaleba Nikačevića se najviše i razvija zahvaljujući dijaspori. Dijaspora njega najviše sluša, a onda i ljudi iz regiona i Srbije. Tako da to je nešto što verujem da njega podstiče da obrađuje teme koje nisu vezane samo za život u Srbiji, nego generalno mogu biti interesantne i našim ljudima koji žive određeni broj decenija, godina, možda čak i generacije izvan Srbije. Da se vratimo sad malo na te epizodice Priča iz dijaspore. Koncept je isti, ali svaka od njih ima svoj neki autentični pečat i svoje čari za osluškivanje, što je veoma bitno.
spomenuli smo i nedavno, da je to osluškivanje zapravo veoma ključna stvar kako bi ljudi razumeli sam sadržaj. Postoji li neka priča koja je bila poseban izazov i na koju si posebno ponosan do sada? Mislim da je svaka izazov po sebi. Zašto? Zato što prosto svaka osoba je drugačija. Neke osobe znam lično, neke ne znam lično, ali napravimo klik i u komunikaciji pre i tokom podcasta. Sa nekim osobama ne kliknem, neke osobe su prirodno možda malo povučenije, neke su otvorenije, tako da svaka epizoda je izazov po sebi. Izazov je i, da kažemo, izvući kontent od ljudi koji možda manje pričaju, možda su tako navikli u profesiji, prosto, ne znam, IT stručnjaci su navikli su 3 rečenice da objasne stvari. Neki su akademici, vole da pričaju po 20 minuta samo na jedno pitanje. Neki pak imaju neku sredinu, tako da je jako teško naći, da kažemo, mogućnost da se sve to upakuje u recimo sat vremena. Zato je kada pogledaš kroz sve moje epizode koje sam sada snimio, vremenski taj da kažemo, vremensko trajanje svake od epizoda drugačije, od pola sata do sat i po, mislim da je rekord sat i 42, ali mora se opravdam odmah da su u pitanju bile 2 gošće na podcastu, odnosno 2 sestre koje prilikom pozdravljam, Aleksandru i Sonju Denda, tako da sa njima smo malo više pričali, ali se dešava naravno da je epizoda prosto uđe, odnosno moje očekivanja od epizode budu drugačije od onoga kako se završi. Nekad u pozitivnom, nekad u negativnom smislu, ali onda je na meni u toj postprodukciji koja je lavovski posao da te greške nivelišem i da napravim epizode ono ključno. Kada ljudi misle da epizoda se snima 30 minuta, ona se ne snima 30 minuta, ona se snima sat vremena, ona se snima duže. Zašto? Zato što pre svega treba proveriti tehnički, da li se čujemo dobro, da li smo dobro konektovani, da li svako od nas ima izolaciju da se ne čuju, ne znam, deca, mačke, kerovi po stanovima. Tako da to je jedan proces koji traje isto 15-20 minuta i onda ulazimo u razgovor i onda se sve to posle obrađuje, pakuje i onda kači. Tako da to je isto jedan izazov na kraju. Koliko je zahtevna zapravo ta produkcija kada je u pitanju audio zapis? Kako raspolažeš sa tim efektima, šta sve koristiš da bi poboljšao zvuk? Pa koristim prosto jednostavno Audacity, to je alatka u koju se kunem i koja se mislim nije promenila od 2009. kad sam je prvi put čačkao nešto, kad sam, nećemo se ulaziti detalje, ali kad sam, što se kaže, ko svaki klinac, što o tome bude neki muzičar i ostalo, pa se malo čačkao time i bavio, i ta alatka se stvarno nije promenila od 2009. Možda u smislu nekih fičera, ali generalno tool kao tool je u svojoj esenciji i suštini ostao isti. Što se tiče kako se ti efekti nivelišu, prosto jednostavno imaš različite opcije, da ne sad ne ulazim u detalje. Što je najbitnije tu jeste naći odgovarajući nijansu između delova koji se snimaju pre i delova koji se snimaju u toku epizode. Dakle, naravno, samu najavu, neke, da kažemo, reklamni sadržaj od sponzora, to sve snimano je posebno i pre toga i to je bitno iznivelisati tako da u suštini ljudi ne prepoznaju da je to snimeno pre. Nekad je to veći izazov, nekad manji, naravno jer zavisi i od toga u kom sam ja raspoloženju, zbog svojih drugih poslovnih obaveza sam prinuđen da tu obradu vršim uglavnom u ranim jutarnjim satima, tako da tu par puta sebe prvo snimim pa se onda nasmejem koliko zvučim bez veze i onda kad se normalno zagrejem 4-5 minuta onda počnem fino da pričam, ali što se tiče muzike i drugih muzičkih sadržaja, prosto to današnje vreme može se nađe na internetu sve što se kaže royalty free, odnosno možeš da skineš i da koristiš, što je mislim jako dobro jer onda ti zaista daje mogućnost da upotpuniš taj sadržaj tim nekim finim prelazima muzičkim i tu svako ko se bavi nekom vidom muzičke obrade ili audio obrade treba da nađe neki svoj pečat što zahteva jedan vid istraživanja. Ja mislim da sam numeru koju ja koristim sigurno jedan ceo dan istraživao dok nisam našao ono što sam želeo i što me nekako asocira na podcast, a verujem i slušalca asocira kada bi tu celu numeru čuli negde drugde. Numera je baš stvarno super, uklapa se u sadržaj. Inače, šta bi preporučio osobama koje žele da pokrenu, da kažemo ovakav neki biznis, kako bi ih ohrabrio
da se upuste u ovu pustolovinu, virtualnu. Just fucking do it. Znači jednostavno čovjek treba da sedne i da uradi nešto i normalno svi se mi na jedan ili drugi način plašimo komentara, ne toliko šire zajednice koliko nama bliskih ljudi. Ali toga ne treba se plašimo jer ti strahovi nas upravo vuku na dole. Prosto u današnje vreme tebe jedna fotka na Instagramu može, pogotovo u današnje vreme ovih lockdowna, da dovede do toga da platiš kaznu policiji. Tako da ako se ljudi tako tih stvari plaše, nekih reakcija i ostalog, ne bi trebalo. Iz kog razloga? Iz tog razloga što onda je oni koji će ga kritikovati, ga kritikuju pre svega iz svog nekog straha što oni imaju strah da takve stvari pokrenu. A s druge strane, mnogi od tih ljudi verovatno to ništa neće ni poslušati, jer u današnje vreme, ko što sam napomenuo, kontenta je previše, tako da zaista ljudi koje kontent interesuje će slušati, a takvi ljudi imaju najkvalitetniji feedback da ti daju. I takvi ljudi će ti dati feedback ne zato što te mrze ili ne vole to što radiš, nego baš zato što tebe vole, odnosno tvoj rad i žele da ti na tvom radu napreduješ. Jesi ti možda razmišljao da još nekog uključiš u ove preduzetničke vode, da neko sa tobom vodi ove epizode priča iz dijaspore ili će to da ostane onako kako je do sada bilo? Koliko god bi mi bilo teško da nekome prepustim, makar i delimično, mislim da je to naravno budućnost i to je ono što čovjek treba da razmišlja u nekoj, što kažu, na neke duže staze, ne na neke možda kraće srednjoročne staze, ali prosto podcast Priče iz dijaspore raste, ne eksponencijalno ko korona, ali raste podosta brzo i naravno da u jednom trenutku ću neke taskove definitivno morati da outsourcujem, odnosno da uključim ljudi u tim, počem možda od te postprodukcije nekih drugih stvari, jer u ovom tempu biti one man show čovjek može brzo da izgori. A to nije cilj da se ja lično kao neko ko moderira podcast i ko ga uređuje bavim tim tehničkim stvarima, nego može cilj neke mlade ljude uključiti koji prosto žele da nauče o podcastu i da se bave možda nekim administrativnim stvarima kao što je kontaktiranje potencijalnih gostiju ili obrada podcasta, dok bi to meni otvorilo mogućnost da zaista sednem i razmišljam o tome koga bih volao da vidim, gde da vidim, na koji način i ostalo. Jer upravo je to ono što mi nedostaje na kraju dana. Ti što sam rekao 8 sati nedeljno otprilike, to zaista ode na sam rad. A o tome koga bi mogo da zovem kada i neka kontaktiranja i priča o tome, to je nešto što se radi otprilike u 10-11 uveče ili u 6 ujutru kada ustajem. Tako da upravo bih to volao da ne velišem, da imam više mogućnosti da se bavim zaista time, da biram goste, a ne da gosti mi na jedan ili drugi način dolaze. Ne kažem nisam zahvalan na to, zahvalan sam upravo pre svega mreži podcasta koja mi je omogućila da ti gosti na jedan ili drugi način sami dođu do mene, ali s druge strane bih volao da imam mogućnost da više razmišljam na dugoročno i planiram dugoročno kada ću koji intervju sa kim imam. Zanimljivo. Ja sam isto razmišljala možda da pokrenem neki svoj podcast. Zanima me konkretno sadržaj za mlade, pošto smatram da je njima baš malo prostora dato da se vide i čuju u medijima, ali to je sad samo na ideji. Vidjet ćemo. Pazi, od ideje do realizacije je mali korak. Od ideje do realizacije je mali korak, jer problem, da kažemo, našeg naroda ili ljudi sa Balkana jeste da smo mi poprilično nesigurni u tom smislu da dosta više planiramo nego što se kaže delamo. I to je najveći problem. U suštini ti kada pogledaš zašto, da kažemo, naravno možda je loš primer, ali eto, da kažemo, neki entertainment sektor u Americi, zašto je tu da jeste u odnosu na ostatak sveta? Iz prostog razloga što oni prvo rade, pa onda razmišljaju o tome, ok, šta ćemo sada, nemamo sredstva ili ovo. Najmanji je problem nešto izbrisati u današnje vreme sa interneta. Dakle, što se kaže, ako neko okači klip na YouTube, uvek ga lako možeš skinuti, bitno je samo da probaš i tako ljudi u suštini pokrenu karijere. Jedan od najpoznatijih podcasta koji se bavi mentalnim zdravljem, koji pratim, ja zaista sjajne ljude dovodi. U pitanju je Jay Shetty, čovek koji je postao popularan tako što je bio monah, u jednom trenutku je prosto izgoreo u Londonu, jer on je Indus, čini mi se, ali je rođen i odrastao u Londonu, otišao za Indiju i bio je, mislim, par godina monah tamo i onda se vratio i krenuo priča o tim iskustvima.
i snimio je prvi YouTube klip koji je pogledalo tipa 1.000.000 ljudi i tako se prosto proslavio i krenuo se bavi time, pa se otišao za Ameriku, sad živi u LA-u, ima podcast i naravno verovatno milione i pratilaca i iscepan biznis model, ali sve počelo od jednog klipa. I naravno sad je krenuo da piše knjige i ostalo, tako da ja mislim da to svima treba bude motiv, da ne očekuju od prve stvari će biti uspešni, ali da probaju više stvari, možda probaju više podcasta, jer možda na kraju ja pokrenem još jedan ili dva podcasta i ovo mi bude najneuspešniji podcast, ali je bila poenta u tome što sam se odlučio na taj prvi korak i verujem da sam ponudio mnogim ljudima motivaciju pre svega. Podcast služi kao platforma da ljudi nauče, ali ono što ja želim da ponesem jeste motivacija i emocija. I to je ono što mi je drago što se dešavalo u dosta epizoda da sam imao ljude i da započuju se sete nekih lepih trenutaka i nasmejemo zajedno i zajedno popričamo nekim iskustvima i to je ono što treba ljudima da razbijete neke strah i neke predrasude o tome da je možda teško ili lako odlaziti iz zemlje. Slažem se, pa zapravo ti kad snimaš neku od emisija ne možeš da predvidiš šta će da se desi u toj emisiji i kakve ćeš emocije da izazoveš kod nekih ljudi. To je sve stvar od osobe do osobe, ali ja sam slušao tvoje emisije i zaista su baš onako i inspirativne i poučne, mogu da nauče iz ovog podcasta. Kada bi sada sumirao neke svoje dosadašnje intervjue sa akterima ovog podcasta, koji bi tvoj neki celokupan utisak bio, da li ljudi razmišljaju da se vrate u svoju maticu ili nastavljaju da prosperiraju na novim prostorima? Kao i većina mojih gostiju reći ti jednostavno ne znam. Zašto ne znam? Jer prosto jedina odluka koja je teža od odluke otići jeste odluka vratiti se. Zašto je to teška odluka? Prosto iz dva razloga. Prvi razlog jeste što postoji pritisak naše sredine na Balkanu, da se ljudi koji odlaze slave kao da su uspeli da postignu sve u životu, a onda kada se vraćaju to se smatra neuspehom. I to je društveni pritisak koji ljudi osjećaju kada bi se možda vratili, a drugo je što prosto ni sami nisu sigurni. Život izvan Srbije je ugodan, ali često nije lep. Šta to znači? Znači da se ljudi mogu dobro da zarade novac, mogu da imaju neki status, ali taj vibe kao što imamo u Srbiji da možeš da odeš da popiješ piće sa prijateljima kad god hoćeš, to je nešto što na zapadu nema. To je nešto što ljudi planiraju mesecima, nedeljama unapred kad se s kim vide i kada i to je s jedne strane ok, taj život je organizovan, ali s druge strane nema taj šarm, nema taj vibe koji imamo kada prošetamo, ne znam, u Beogradu Dunavskim ili Savskim kejom i onda sretneš ovog i novog kolegu i spontano završite na pivu. To nije nešto što se vidi u zapadnoj Evropi. Tako da mislim da je to su neke stvari koje se ljudima ne sviđaju, odnosno, kako kažem, sviđaju, to su neke stvari koje ljudi uzimaju u obzir kada razmišljaju i zato su često nesigurni. Naravno, drugi faktor koji igra, treći faktor, eto da navedem, koji igra ulogu jeste kada neko pusti korenje, odnosno kada dobije decu u inostranstvu, onda te diskusije, razmišljenja dođu na neki potpuno drugi level, jer se onda razmišlja, ok, kakva je perspektiva, ne znam, iz Srbije ili ovako, onako, pogotovo kada ulogu igra državljanstvo, ako neko razmišlja, ok, čekaj, bolje ostanemo ovde, ne znam, 10 godina, dete mi državljanin EU ili SAD-a, može da studira ovde za džabe ili ovako, onako, tu onda neke druge kalkulacije uđu u obzir i onda se ljudi probude jednog dana i već su 20 godina izvan i onda više ne znaju da li su, ne znam, Belgijanci, Nemci, Francuzi ili su iz Srbije, jer prosto kultura u kojoj živimo utiče na nas, na jedan ili drugi način. Na nama je da radimo, da iz te kulture izađemo, iz tih stereotipa izađemo i da budemo više internacionalni. Neko to uspe, neko ne, ali na sve nas utiče. Kada bi ti neko rekao da na njega, ne znam, ne utiče francuska kultura, opuštanje manjeg grada, taj neko bi te laže definitivno, zato što u nekom obliku utiče, samo što on to nije primetio ili ona to nije primetila. Razmišljaš i ti možda da se vratiš u Srbiju? Kao i većina mojih gostiju, mogu ti kažem samo ne znam. Ono što je jako bitno napomenuti, a to ono što je korona svima nama dala, jeste ta fleksibilnost. Trenutno i dalje ne, zato što živimo u pandemiji, ali to će se tek vidjeti kada izađemo iz pandemije, tamo negde sredinom 2022.
kada bude ponovo ekonomija krenula se pokreće dok ne poraste tamo negde 2024-2025, kada će čak ljudi biti jedan način podstaknuti da malo putuju, provedu možda mesec dana ovde ili onda i verujem da će veliki broj naše dijaspore dolaziti za Srbiju, biti možda tu na nekom odmoru 2-3 nedelje, pa raditi još jedno mesec dana, što je zaista, što kaže, jedan blessing, odnosno blagoslov za ljude koji pogotovo žive daleko, recimo u Australiji, Novom Zelandu i SAD-u, i koji možda žrtvovali 2-3 nedelje da rade u nekim drugim vremenskim zonama, samo da budu u mogućnosti da budu neki duži vremenski period u Srbiji. Tako da verujem da srpska dijaspora, što se kaže, odnosno dijaspora sa celog Balkana na neki način slavi ovu koronu, jer će doneti, odnosno već je na neki način donela tu fleksibilnost, ali verujem da će se narednim godinama tek ona videti u punoj pari. Slažem se. Kakvi su ti budući planovi kada je u pitanju podcast? Razmišljaš li da povećaš broj emisija koje će mesečno da izlaze ili da povećaš vreme, smanjiš vreme trajanja svog podcasta ili... Pre svega imam želju da zahvatim minimum jednom epizodom svaku zemlju na svetu. To je želja, nije cilj, jer prosto ne znamo gde naše dijaspore ima, ali ima je svuda, tako da na meni je samo da dođem do tih ljudi, ali znajući da sam ovako prodoran i uspem nekako kroz tu svoju mrežu koja mi pomaže, jer upravo cilj tog nekog uspeha podcasta nije, odnosno ne mu kažem cilj, nego trenutni uspeh podcasta nije nastao samo zbog mene, nego zbog stotine ljudi koji stoje iza podcasta, podržavaju ga, prate priče, predlažu goste, ali su i sami učestvovali kao gosti na podcastu. Kažem, to je želja, vidjet ćemo da li će postati cilj i da li će se materializovati. Što se tiče broja epizoda, kao što sam napomenuo u trenutku, ja sam, da kažem, ono što bi rekli Amerikanci, scale back, odnosno ja sam malo smanjio broj epizoda, upravo zato što su to slušalci hteli. Slušalci žele probrani kontent, žele kontent koji izlazi redovno, ali ne mora da izlazi svaki dan, ne mora da izlazi više od jednom nedeljno, bitno je da izađu u tom nekom terminu na koji su oni navikli. Svi moji slušalci, većina, zna da trenutno podcast izlazi samo sredom, oni sredu ujutru dobiju svoj kontent i mogu da ga slušaju isti dan ili možda narednih 5 dana. Što se tiče dužine trajanja, to je nešto što je nemoguće predvidjeti. Ti si mene pitala koliko bi ja i ti sad u intervju radio, ja bi ti rekao 20 minuta, evo već pričamo duže, ali nije problem, u svakom slučaju hoću samo ti kažem da prosto pretpostavke su jedna strana medalje, druga strana medalje kako to izađe na kraju i naravno da imamo taj obrađeni materijal koji je znatno kraći odnosno na onaj originalni materijal kada je neko priča. Pa zapravo zanima me ta parasocijalna interakcija i tvoje viđenje parasocijalne interakcije i da li aktivnost na internetu oslobađa ili iscrpljuje energiju za delovanje u realnom svetu? Znači, da uporediš offline i online svet. To je jako dobro pitanje. Postavljaš mi jako dobro pitanje sve vreme. Iskreno ti budem, sad si me bacila u rebus iz tog razloga što ja zaista od kada je pandemija krenula sa jako malim brojem ljudi imam neposredan kontakt i taj neposredni kontakt mislim da te ljude viđam uživo. Ono što mogu ti kažem i nemam problem to da kažem jeste iz moje perspektive da sam prosto nekako kao u ovim sastancima i terminima koji imamo online počeo da razmišljam i o viđenju s ljudima. Dakle, kad se s nekim vidim, jako mi je teško da sada kažem, ok, ajde, ne znam, sedimo, došli smo kod tebe na doručak, ručak, idemo u šetnju i sada neko bi pomislio, ok, kad završimo s druženjem idemo kući. Ali ja nekog u glavi razmišljam, ok, sad su tu, ne znam, 2 sata, 3 sata i ostalo. I to je ono što sam počeo da radim na sebi, baš ovaj vikend sam imao neke interakcije s ljudima, kada sam odlučio ostaviti telefone, razmišljao o vremenu i kada što se kaže završi se to, ideš kući. Tako da je možda to neka nuspojava korone. U mom ličnom slučaju sam to video i smatram da je to problematično, da mi razmišljamo svi u sklopu kalendara koji idemo u monitoru. I to je jako veliki problem i to mislim da utiče na tu neku neposrednu interakciju sa ljudima. U drugom smeru, koristiti internet, ja sam generacija, ja se sjećam da sam s 9 godina dobio računar, znači pre toga nisam znao šta je računar motane. Te 2000 sam dobio računar i on je postao deo mog identiteta na jedan način. Kao što je podcast postao deo mojeg identiteta, tako je i računar ušao u sve naše identitete i mi drugačije ne znamo da što kaže, funkcionišemo. I te nove generacije koje dolaze sada, oni prosto će downloadovati svo to znanje i onda ga unapređivati više. Pre neki dan, moj sin koji ima 13 meseci
je oteo telefon iz ruke moj supruzi, krenuo da šeta po kući i u jednom trenutku smo izvalili da on snima. Naravno, nije znao šta snima, ali ja moram da pomenem, on je uspeo da zaobiđe onaj što se kaže unlock, da klikne na kameru i onda da ga scrolluje jednom ili dva puta da dođe do videa, jer nije sliko, nego je snimao. I ja sam u tom trenutku shvatio da oni današnje generacije prosto sve to downloaduju. Tako da te generacije to downloaduju, ja sam u to ubuđen, ne samo da upijaju ranije, nego i downloaduju to znanje. Tako da za nas ono učenje računara što smo radili sa, ne znam, 9-10 godina, za njih je to prosto download i onda teraj. Ne znam da li sam odgovorio na tvoje pitanje, ali mislim da o tim efektima, pogotovo ove korone, ćemo znati u budućnosti više. Odnosno, vidjet ćemo da li ćemo možda sledeće godine kad se ovo stanje malo smiri biti, ono što kažem, socially awkward ili ćemo nastaviti da budemo kao pre pandemije. Ono što je sigurno jeste da će situacija nivelisati za par meseci, jer ljudi brzo zaboravljaju. Tako je bilo i u doba prošle svetske pandemije kada je španski grip postoje, tako će biti i posle korona. Baš tako. Mislim da je čak i korona još više kreirala taj virtualni prostor gde su ljudi razmenjivali i informacije i emocije i nekako su svi bili u toj socijalnoj i emocionalnoj usamljenosti. To je neki moj vic. Ne znam, ja sam to tako shvatila i shvatila sam da je sve više ljudi, otkad je korona, malo se drugačije ponaša, najviše je mentalno uticala naročito na mlade. Da li si razmišljao možda da neku takvu temu obradiš u nekom svom intervjuu? Imali smo već par puta tu temu sa dragom prijateljicom Jelenom Peršanac, koja se upravo bavi mentalnim zdravljem pored svojih aktivnosti na Chariteu u Berlinu, takođe sa doktorkom Bojanom Janković-Federli iz Njujorka, gde smo pričali ta tema, jer je ona se bavi sveobuhvatnim zdravljem, ne samo kao doktorka direktnim zdravljem pacijenta u smislu njihovog fizičkog zdravlja, nego i psihičkog. Naravno, to su teme koje se proživaju na jedan i drugi način. Potpuno je normalno da je sve korona uticala mentalno na sve nas. Lično naveden primer, ja sam recimo tamo u martu, aprilu kad su ljudi šizali, ja sam rekao što je ovo kao za mene ovo sasvim okej. Međutim, onda je došlo tipa, ne znam, 5. januar i onda me odjednom puklo, što se kaže onako, i onda odjednom budeš depresivan, 1-2-3 dana, onda to učiš, naravno svima nama je da to učimo, jer ukoliko to ne učimo na vreme, onda ne možemo da reagujemo. Ako učimo, onda možemo da reagujemo. I onda je pitanje kako koristiš tu možda neko vreme i zatvorenost u prostoru. Na tebi je da li ćeš da, ne znam, uzmeš da gledaš zadrugu ili ćeš da uzmeš da čitaš nešto, slušaš neki fini content i učiš. I onda prosto prođe vreme, ne znaš kada je preprošlo. I to je ono što bih svima preporučio da se fokusiraju na to, da uoče problem ako imaju sa mentalnim zdravljem, a svi smo ga imali ili ga imamo i dalje, u okviru ove pandemije, i da reaguju tako što će se fokusirati na neki fini sadržaj ili prosto na razgovor. Današnje vreme smo svi jedan klik dalje, ako ti se neko ne javlja, ne javlja ti se zato što nema volje da ti se javi, a ne zato što nije dostupan, jer danas su svi dostupni na jedan korak. Pa da, to je zapravo sada fenomen savremenog životnog okruženja, gde je internet, bez interneta, ta neka interakcija verovatno među mnogim ljudima ne bi ni postojala. Apsolutno se slažem.